Danas najčešće ćemo da koristimo ovu pucu ovde, zato što je dosta ljudi kucalo komentare: Servo, nemoguće da tako dobro pucaš sa njom, ona je jako neprecizna. E, ljudi moji, ide jedan videoklip gde uglavnom koristim nju. Koristit ću i druga oružja, ali ona će biti u 60-70% slučajeva dok pucam. Bıçak yedi lan. Dobar. Šta radi deda pod stare dane, a? Pa kasnije da krene show program. Low HP. Bravo, bre! Let's go, people! Izađi na 5 minuta! Ajmo, idemo pun gas. Uzao sam moju omiljenu pušku. Tače, nije omiljena, ali jedna od omiljenih. Senin bacını sik. Koliko metkova, sine moj. Tako je, bre! Nasik ti amına. Let's go, people, let's go! Играть её не умеет на такой. Mid. Da li ću stići? Kaboom! Pa gdje si pošao, siso mala? Dobar! Po sine, kako ih rešetam, jel moguće ovo? Gdje? Bamba gdje? Kudne, bamba nje spalila se še. Dobar. Možda pa lasak, još me je ubili pa lasak. Ja pretko pojebao svega. Bamba idjot na B, bamba idjot na B. Vapsak, po ljubom pljotka, maja. Tako šas. Garant, sad će ovde. Evo ga, čujem ga. Dobar. Dobre! Ajmo. Ho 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 ho!
Каква два цара? Како сам га срезао, а? Бро, изве пиби. Оооо, вруће је, вруће је. Добар. Tako je bre, sedi na dupe svoje. Pa gde ste je, brate? Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!